imaš sve. Sve što imam ja, imaš i ti. Pa isto. Sve. Isto. Svak, isto. Sve, samo moj telefon, moj laptop, moj kompjuter, moj iPad, moj stan, moje biciklo, moj točak, moj hleb, sve je to tvoje. Ja to znam. A veruj mi da ja ne pričam tako, to je stvarno, ne samo moj, i ne mislim samo ja, moja cijela porodica, veruj mi to tako misli. I svi te ovako čekaju napolju, ovako. Da te zagrle, da ti ovako, da ti kažu, mogu biti nas, ne brini se. Veruj mi da je tako. A ja znam to sve. Svi, i moja baba, i moja mama, i moj tata, i Andrej, i moji prijatelji, i svi oni te čekaju. I isto, i tebe, moji. Jer smo mi takvi ljudi. Ne možeš da shvatiš, ne možeš ni da, pa videla si sama za svoje rođeno stvari. Kaj mi rekao kao kreje Kenja, moji roditelji. Pitao mi je učinara, kao šta te najviše... Kako te pitanje, koje te pitanje najviše, ili komentar, koji te komentar najviše zaboleo, kao u Zadru do sada? Rekao, ništa me boli, samo boli kao neko, kao neko sere mojim roditeljima, ja znam kakvi su to ljudi. To mene najmijato. Kao ja znam da su to ljudi koji... Kao meni nekada Mirisa Dugalić pričao mojim roditeljima. Pomislili loše nikome u životu, nisu ništa, a ne Nikom. Učinili, pomislili. Sto... I onda neko tu daje sebi za pravo, neko koji ih 5 godina nije poštovao da sere njima. Fuck on, bitch. Ne može, brate, ne može, dozvoljavam. Ne, ne treba niko da zadožu, bilo ko pa tvoj gledaj. To su dva kralja, kralja i kraljica, ja verujem. Bravo, skazali životu nisu. Šta god da bude sa poslom, sa mojim i tvojim, nisi veruj mi, moj znak pitanja. Šta god da bude... Pa neću da mi da razmišljam. Ne, kažem ti... To me što ni ne brinja, veruj mi. Mene samo da iđemo na odrat, ti i ja zajedno. Samo ti kažem, šta god da bude, šta god. Zaboravim što će bude. Ti i ja smo zajedno, u svemu. Na ulicu, idemo zajedno. Kako pre ulicu, si ti normalno? Nema ulici. Pa ja znam šta će mi kažeš, veruj mi. Isto tako i sa moje strane.